Ovom prilikom potpisani su ugovori sa 209 korisnika kredita u ukupnoj vrednosti od više od 1,5 milijuna evra. Ugovori su potpisani za kupovinu nove poljoprivredne mehanizacije, pogonske i priključne, za nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje, nabavku novih zaštićenih bašta, plastenika i staklenika i opreme u njima, podizanje višegodišnjih zasada voća, nabavku pčelinjih rojeva, novi košnice i opreme u pčelarstvu, podizanje višegodišnjih zasada vinove loze i opreme u vinogradarstvu. Prema rečima Jožefa Saboa, direktora Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede, uslovi kreditiranja su veoma povoljni. Kamatne stope iznose od 1,4 do 2%, grejs period je od 6 meseci do 4 godine, a otplatni anuiteti su šestomesečni. Kako je Sabo naglasio, ove godine je dosta pojednostavljena dokumentacija kojom se konkurisalo, a po dosadašnjim podacima povraćaj u fondu za ranija kreditiranja su preko 94%. Naša tradicionalno prva kreditna linija koja je i pokrenuta kad je fond osnovan odnosila se na nabavku sistema i opreme za navodnjavanje. Ovo je znači naš 16. ciklus po redu. Inače, konkurisalo je 39 učesnika, a ukupno je dodeljeno 28 kredita. Kad se tiče naše druge kreditne linije, ona se odnosi na nabavku novih zaštićenih bašta, plastenike, staklenike i opremu u njima. Ovo je naš 12. ciklus. Inače, konkurisalo je 42 učesnika, a dodeljeno 22 kredita. Treća kreditna linija vezana za podizanje višegodišnjih zasada vinove loze i opreme u vinogradarstvu. Na tom polju smo znači imali negde oko 30 onih koji je konkurisalo, a ukupno je dodeljeno 13 kredita. To je znači inače naš 7. ciklus. Naša sledeća kreditna linija bila je vezana za nabavku višegodišnjih zasada u voćarstvu. Ovo je šesti ciklus. U ovom konkursu je znači učestvovalo 40 učesnika, a ukupno je dodeljeno 27 kredita. Do sad je na ovom konkursu uzelo učešće preko 132 korisnika. Potom nam sledi kreditna linija za nabavku pčelinjih rojeva, novih košnica i opreme u pčelarstvu. Ovo je naš 7. ciklus. Konkurisalo je 34 učesnika, dodeljeno 20 kredita. Do sada je uzelo učešće na ovom konkursu 73 učesnika. Potom nam sledi znači naša kreditna linija koja je vezana za nabavku osnovnog stada u voćarstvu i kozarstvu. Konkursalo je 14 učesnika, nažalost dodeljeno svega 5 kreditnih linija. I kao poslednja kreditna linija, ona je vezana za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije. Ona je sada objavljena treći put. Konkurisalo je 191 učesnik, a ukupno je dodeljeno 94 kredita. Inače, fond je do sada na polju dodale kredita obezbedio preko 1700 kredita u vrednosti od preko 10 miliona evra. Kako je najavljeno, u pripremi su još 4 nove kreditne linije, a svi poljoprivrednici koji su zato zainteresovani u Inđiji mogu da se u lokalnoj kancelariji Fonda za razvoj poljoprivrede obaveste o svemu i da dobiju pomoć u apliciranju za ove vrlo povoljne kredite.